Dobro. Znači, počeo live. Samo vidim. No cure for fools. Ok, malo smo. Evo nas. Prosim ljudi o zalazenici i... Da, to je okej. Znači, vam spoznam u još jednom live-u. I ništa, evo ja sam već još u game, šta kažem. Igramo. Danas ću igrati možda malo više. Lol. Mislim, 2 sata, to je to. Tako nešto. Ne vjerujem nešto previše ću igrati. Mislim, malo live. Ali, dovoljno je. Koga pikati. Aj, punt, ajde. They are privileged to die at my feet. They are privileged to die at my feet. Yo. Nadam se ću odmah odreći u game. Naravno, čekam. Što previše. Dobro je, nekako je. Evo, mislim ću ući odmah. Provaću sam cenu, dobro. Scenu. Moj kanal. Ano. Já jsem spustil stolici. Ok. Okay. Jo. Nás to bude dobrý game. Ja stigao neko, čitam poruke, ne poruke, bože, ove komentare, niko ne gleda. Sad ali je dobro, dobro je, ne mogu je, okej. Thank you.
Oči loj. Lol. Šta radi, vrati? Ona, svi smo 100%. A ne, Jin ima. Toster. Jin koristi toster. Igra lol tosterom. Svaka njemu čast. A stvarno, ona igra lol tosterom. Opa, wow. Nisi pogledao onaj, kako se zove. Jo. Nisi pogledao kako izgleda onaj početni screen. Yes. Smudge still. Ajmo. Ajde, brate, tankaj ga. Kako je glup. Nahilaći se. Dobro. Vas dobro uzeo sam Thunder. Dobro, roke ga Thunder. Kako mu digam solicu? Evo. Napreš. Dobro. A ne laži kako minioni uništavaju. Kako laže igrica. Ja bagujem. Ne, misklikao sam. Koji video? Čakaj, baitam ga. Bait. Uđu bait. Čak. Ne. Ne, kako laže igrica. Kako se igra na hilo toliko? Gde si krenuo, bre? Ne znam zašto, ali neću uzeti. Čekaj samo... Discord? Ja nisam napisao... Discord ime. Deskripcije. Dobro. A moram ne. Dobro, ne vez. Čakaj sad. Hajde, brate.
Skacz. Dobry, poładzę sam go. Ne. Promoszę, ja sam być 3 może. Owa... Gripa. Dobre. Lepo. O, po. Ne. Ne. Neć. Ajde, ako uspuno ga bitam? Ne. Nisam uspuno ga bitam. Bilo bi dobro da sam ga bitao. Mislim, dobro bi ispala to. Jer ubio bi ga 100%. Max and Q. Aj, barem šesticu pa idem nazad. Dobre. Ne. Ne. A sam ga failovao. U, dolazi tipi, dobre. Stroši je. Znači, ovaj nema tipi. Dobre. Aha, ali no. Nije mi skinu stakovi. Hajde. E tako smiješ. Ne znam. Mogu sam ga stakovi, a ne. Hajde, hajde. Ja, ne mogu da verujem da je failovao. Kako je lik smatan. Ja ne smijem, ovaj sam da mi baci... Baci će ono 20 HP, 100%. I mult, ima mult. Pazi. Dobre. Ne, lik može bojiti sam se ubio, ono. Edzi. Beži. Ja ne smiješ jedno je da lupi. A, ili će meni, ili će njega. Ne! A, dobre. Pa gdje ćeš, brat? Je li on flashao? Mislim da je nas flash. Ja sam čekao na flame-u. Ajde, daj mi. A ne. Treba mi šestica. Evo ga. Šmo. Sam nafarbam. Op, ne. Dobre. Oćeš ovaj. Nije trebao ovaj da crkne. Ali okej. Pazi, ovaj lik ima 2 doranza. Wow. Či buildam prvo da zbliđ. To. A ne. Beži. Ne, ne smije baći za boje. Ne moguće da brži. Nije brži. Dobre. Dobre, pobogao sam. Ja sam daj ne troli. Dig iz. Hajde. Ili ne. Može li mogu da skoče s ultom? Dobre, nikakvu. Nakolik je da ovaj AP onda idem. Nešto ću vidjeti. Letali. Evo, letali ti. Nešto. Samo. I ću omus, to je spravo Dust Blade, pa onda i omus. Pa onda Black. I onda tank ću nešto. I da ću probati armor. Ne, Magic Pen. Magic Resist. Penetration. Kako Penetration Resist. Ne znam da li je dobro. Da se dobro čujem.
Mislim da je dobro. Ne. Uhuhu. Super. Nećeš gankat. Barem tako kažem. A nadam se neće gankat. Više. Ni manje. Dobro, nek mi prži ovo. Uuu, nice. Ovo je bilo dobro. Može još jedan kombo da ubacim i umre. Može dva vezika. Ovo lago je. Ne znam da li puku stream. Ili ja pričam u prazno. Sad ću im. I dobro, dobro, mislim da je dobro. Da, ja bih rekao da je dobro. Samo. Ah, skoro. Kasno stream, ono... Al, babo. Dobro, ne vez. Opa, došao je. Ajde, ajde. Ajde. Opa, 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 opa. Ovo nije fair. O, ne, ne, ne. Ne, nisam mi bacio, ne. Ne, ult. Koliko mu traje taj ult, brate. Ali, Adam. Čemp. Dobro što nije ostao puše. Build armor. Ima 2 kila, super. Aha, moj je ukrao. Aha, oni su promijed, nije mu ukrao. Opa, nice, dobro, nice. Dobri smo. 4-0. Igra protiv Lux. Super, super. 2-1 0-2 1-1, dobro. Doskoči me, skočit ću. Kako sam blizu bio. Mogu sam da dođem peški. Ali dobro, bolje mi doskočiti. Nego... Hopa, dobro, ovo je bilo dobro. Nećeš, ja kradem, tako je. Dobre, neće niko top, samo nas, stoji na topu. I farma, ko selja ko u Japanu, mislim da je Japan. Biri noć. O, brat. Ovo nije fair. Ovo nije fair. A ne, moguće će umri drugi put. Beži. A važno mi radilo 114 damage. O, brate. A te je Graves. Šta radiš? Osmi level da ide u jungle, bro. Majstori. Graves. Gang. Sam da ne mislim, kako je glup lik!
Ne? Mis olsun. Ne? Super. Ovo imaš samo spama, e. Pa sad kad palno ima TP ono. A vidi ga vrat. Nije se i nahil. Bra. Kako je pametan da ponovi kod vesta. Ali šta ga radi? Samo mi kupi farmu. Double. Ah. Dobre, nema veze. Da li je da divam? Ne znam. Sad ću im. Ajde, ajde. Bra, bra. Delik. Pultobe. Šta sad? Okej, failo sam. Ajde, push. Šta radi? Bra. I'm recall, da li idem mid? Neću. Šta? Iza sam ja ovo radio ovdje. What the fuck? What? What? Okej, okej. Ovo je bio delete. Bro. Svakom čast. Ajde, sad gubim. Ajde sad pušim. Bra. Koliko ima 71 farm. Nemam i nemam. A ne laži sad. Kako je lik smotan. Če lik ne radi ništa damage-a. Da gleda neko. Ne gleda niko. Samo ja. Ja ni ne znam. Mislim, ne znam da li se to računa. Ne znam. Jo, da sam ja učin. Otkud mi krita? Gg. Sam neko pasivno nešto šta. Vidi, trolo. Vidi. Sam zbog farme. Dobro, ja sam dobro. Da li mogu da ubijem Lux? E, pokušat ću, idem da pokušam. 3, 6. Ajde, ajde, uskačem, uskačem. Ajde, ajde, zade, ajde. Sad. E, ja baš odatak zalazim. A ne laži, kako je lik jodan?
Haydi ubiti. Ubiti Lux. Ubi Lux. Bro Meister. Bro. Bro. Dobro. Jedan četiri. Super. Ne važi, ćemo izgubiti. Kako je glup. Jaaas. Stare, poor top. A greš što genkuje. I on ima 1-4, šta? A ne vredi. Vidio. Bra, da, važi. Aj, daj, vaturet, ono... Nic rekao. Ajde, lik ima 0-5. Pazi. Ladno. Ajde, ubite ga. Ubi ga. Ubi ga. Ajde, ajde. Ajde, 300. Skoči. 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 Kako je glupa. Ajde, ajde. Ajde, majstore. Nije tamo. Tamo je. Bude li promašio? Ja ne mogu da verujem. Šta ako se ja nastakam? Ne znam da će to radi. Znači sad ako dobijem... Neće. Ne, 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 ne. Ne. Super. Sad. I... Tu! Skočio. Iu. Iu. A, laži. Ajde, ajde, ajde. Ajde, pušaj. Pušaj! Kako je glup. Koči. Ajde, puš, puš. Još, još. A, ne, nisam im provalio. Ajoj. Def, def. Trči, trči. Ajde, ajde. Ne. Bra. Majster. Kako su? Kako je glup, oj Graves. Kako je glup, oj Graves. Ja nam vjerujem. Ajde, ajde. Ah. Beži. I ja. I ja su loši. Noob zog. Noob top, aha. Ja mislim će sad ovo, hoćemo trajati kraće. Inače, sad je na rađena, pa ću malo igrati Minecraft. Mislim, live ću ovo, ovo.
Men jeg bare sånn her, sånn bare sa at han bare en par en trod med da. Kinn opp. Lol. Nei, du vil meg. Takk til for at du til fight, Heidi. Heidi, nå ti... Lykke solo, Daivo! Good. Bra. Bra, team. Пропа найти. А можем? Ну, можем. Да, секретно. Юп, спрыжен. Окей. О, не. Не, убогон. Не, что? Не знаю, сколько я имел пиво вообще. А причем на айфузер. Чекай. Может самоубийц за ремонт? Бра. Я. Не видел. Сори, сори. Сзади. Да. Сзади, зато. На муж. На муж. На муж. На муж. Айде, айде. Слупи. Айде. Нега, нега. Не, а не други. Как слупи. Ja, ne, ovo da veram. Ajde, možda i pozivim da ću pozivim. Puš, puš, puš! Pušajte, konji! Ko sad smara? Čekaj, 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 nije ubogalo, valjda. A ja? Čekaj. Čekaj, ovo bagla, brate. Evo ga. Evo ga. Čekaj. Eh, mislim da sad ok, ne znam. Je li ok? Evo ga. Dobre. Ne znam kog sam ovako bio. Jer nisam vidio što. Zato je dobro imati dva ekrana. A ne. A ne. A ne.
Ne? Ako bi malo svako. Aj prekini da skačeš. Aha, bro. Glock flavor, Alistar. Bro, majster. Aha, hvala. Hvala, Alistar. Bogu mi se mi hvala. Dobro. A sam dobar. Najjaki sam, najjaki. Aj čuti! Kako smara, li, kako smara. Ja. A ne bogu mi stream, nego zašto ne vidim zašto ću da izađem, a i onda mi zato ubogu prozor. Mislim ne prozor, nego scena. Uuu, ja sam jak. Ubio sam ga. Glo, kako je ubio tamo. Ubio ovo. Ubio ovo! Fuh, dobro. Brate, ću ga mutam. Evo ga mute. Tuuuuf. Svaka mi čast. Sam je majster. Aj, pušem nešto, pokušavam split push. Smara! Šta je sad? A da, nisam u šopu. Lada niko nije ubio. Hajde, ultam. Tu je kazic. Čekaj. Ultam. O, ne, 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 pokušao sam flashati, ali, okej. Gubimo svakako video, naravno ništa damage. Ajde, imamo koliko ću raditi damage. Ćemo vidjeti za 2 sekunde. Ajde, kju. Kako je smatan, ajde. Bro, zajde. Prodam, šta mi čujte. Jo. Jo. Ajde, sad, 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 sad. Buu. Jo, ne. Jo, ne.
I mislio sam ubio. Ubio sam. Dobre, tako je. Osobno. 30 damage, ok. Bravo, Alistair. Bravo. No kapa nikog suporta. I onda boost ovog nasa do 300. Bravo, majstor. Bravo. Joj, za malo. Znači da je ukro farmu. Joj, bi vrištao. Hajde, hajde. Da ovo. A ne. Ne. Alo, nije fair bar. Nije fair barba. Puf, gde si krenula bre, mačko. Šta ko sam ja? Ja sam ja. Koliko je sati, vrati, još malo. Puuu, ali razbio. To je sad su oni njega razbili. Vidio ovog tankara, vrati, čista ono neći. Bravo, tim, bravo, tim. Bravo, bravo. Čekaj. E tako. Nerviram. Su glupi. Bravo, bravo. I sad oni tu stoje u bazi i čekaju, ono, čekaju. I pevaju. A nama se pije samo limonada. Čekaj limonadu. Ultaj, ultaj ga, ultaj ga, što neće da ga ulta. Vidi ga, gde će ovaj, gde se šetaš, pa sad će ti dođi, pa klasično. Kako kupim farm, brate, ko prvo? Tu, ohohohoho. Ko je ovo video? Ko je ovo video? Ko je ovo video? Ajde. Kubi. Ajde na barona. A joj. Ajde. I joj. Beži. I joj. Fuh, ali sam escape-o, brati moji. Ne, nemojte ga resetovati. Ne. Juu. Bog čemp. Koji damage. Tu. Holy. Guacamole. Ne, dobro je, nema heal. Ajde. To. Sad puš. Hajde, pa nemoj farmati. Pušaj. Ne, barona. Dobro, ajde bar. Ajde. Ajde. Ruke. Tu gdje si kreni. Joj. Neću ga tanko. Idemo, brate.
Bygga mig av det. Ja. Push. Dobre. An, moj kazik spomogu, brate. Da si bre, bebice. Puff. Damn, son. Where'd you find this? Awesome, jak. Sad smo najjaki, ako imam 6-13, a najjaki smo i dalje. Dolazim, utaću. Dolazim. Ali jaka, brate, ja si heal, to je stok. Nice. Fiu, sad. Ne, pa grej se. Koji konj. Hajde. Sad krenim, sad. To. Ne. Pobegu. Ne, skoči 300, skoči. Ali lošo, 300, bro. Nice. Tof. Jao. Zašto meni došlo? Hajde. Ne, laguje. Idemo na drugi lane. Ne. Hajde. Ubite ga. Daj samo buff. Dobra, ajde idem. Sorry, možemo ostati vrati. Ajde, bro. Bro, team. O ne. Push. Idemo, dam buff. Dobre, matori. Sad. Uff. Boom. Tako je. Nice. Tako je, bre, ja smo jaki. Čime? Pa ili rollerima, ili hoverom, ili biciklom, znači. Rollerima. Dobro, onda, kad ćeš ideš kod Halas? Zadnji pola. Za par minuta krenuti. Samo? Okej. Poneseš u ranac patike i prisuti se. Da. Dobre. Evo. Sam završim live. Nikad nisam horor video. Da, 3. Jo, nisam. Ja! Rolere! I, mislim, ovo je kraj live-a. Da. Tačno. Prvatim samo snimku. Snimku. Lol. Da. Rolere! Ideš tako u šac, to te pitam. Bro.
Well, missions vote. Championage. Ты за что? То не само почнутся. Не само. Не, чемпионс. Не само чемпионс. Мисли, это чемпионс, ясно. Добро. Гнор. Ага, бейсел, добро. Грагас. Ивен. Джарвин. Калиста. Не ли? Шта? Бафли, не фоли. Бафли. Добре, я сегодня не молил с ним роком. А, не, ага, значит, пойти на ранний ранг, мы с вами. Зоне парадокс. Сонни. Ага. Трайл спид. Добра, а с даст образами. Зоне пара. А что ради? О, тресок пресс. Арм, найс. Слоудаун. Ааа. Ова глупо. Или... Не разум. А, не вези, нахуй не играм. Ренгер. Без армии. Добро. То и то. Ой, завершаем лайв. Можете бить пасло. А, не вероятно. То е то. Лайк, суб, шер и по.